Dobar dan majstori moji, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo danas ćemo da snimimo jedan Villagerov aku cirkular. Radi se o naravno baterijskom cirkularu koji koristi Fuse 18V baterije. Model je VLP 1820. Baterijski cirkular može često biti vrlo interesantno rešenje za rad na gradilištu, za rad na krovu, za rad na takvim mestima gde je nezgodno razvući kabel, gde je nezgodno doći do same struje, pa da vidimo sa kakvu je mašinu ovo Villager napravio. Evo, raspakovao sam mašinu. Ovo što treba znamo o mašini, da je u pitanju mašina sa brushless motorom, nosi list testere 185 mm, 16 mm je prečnik rupe, debljina lista 2,2 mm, brzina kojom se vrti list testere je 3650 obrtaja u minuti i u kompletu sa njom nam dolazi paralelna ova vođica i dolazi nam uputstvo za upotrebu koje svakako treba pročitate i da sačuvate. Hajde da pogledamo mašinu kako je odrađena. Znači dole nam se nalazi metalna ploča koja je izrađena od lima, znači gvozdena je, nije aluminijumska. Ovde možemo vidjeti štitnik da je srebrne boje i štitnik crne boje. I jedan i drugi su izrađeni od plastike. Ovo je znači ofarbano da izgleda kao da je od aluminijuma, ali nije, sve je to odrađeno od plastike. Jeste kvalitetna plastika, ali je plastika. Ovo je ovde napred deo, to ćemo posle pogledati, tu je smeštena LED dioda koja treba da osvetli prilikom rada. Kada idemo na ovu stranu, ovde možemo vidjeti da imamo ovaj šraf koji je zadužen za fiksiranje paralelnog graničnika. Imamo ovde jedan šraf koji nam služi da podešavamo ugao nagiba testere, velika ručka sa ove prednje strane, također lepo gumirana ručka sa dobrim prekidačem i dobrim položajem prekidača za uključivanje. Znači ovde blokada je dvostrana i nju morate da prvo aktivirate da biste mogli uopšte da pritisnete ovde taster za aktivaciju. Ovde nam je smešten veliki i masivan brushless motor, znači očekujem da će imati dosta snage mašina. I ovdje nam se nalazi šraf kojim podešavamo dubinu sečenja. Maksimalna dubina sečenja pri 90 stepeni, odnosno pri 0 stepeni, iznosi 51 mm, pod uglom od 45 stepeni to je 36 mm. Sa zadnje strane mašine ovdje smešten je prihvat za Villager Fuse 18V baterije. Evo vidite ovdje kao što sam rekao, znači ovo ovdje je izrađeno od plastike sve i sad u principu ok, nije ništa sporno tu, s tim što ja bih više voleo da je to ipak odrađeno od aluminijuma, bilo bi malo robustnije, ali hobi alat je pa ne mogu da stavim sa zamerku direktno na to. Kad pogledamo ovu ploču sa donje strane, nemamo znači opciju nikakvog podešavanja paralelnosti lista testere, bilo šta znači od podešavanja je izostalo. Na prednjoj strani ploče imamo dva markera ovde. Ovaj prvi je namenjen da vam pokaže kada je testera podešena pod uglom od 0 stepeni gde će ići list testere. Ovaj drugi ovde je namenjen kad je pod uglom od 45 stepeni list testere, da znate kuda će testera proći. Ovaj ovde šraf, rekli smo da vam služi za fiksiranje paralelne vođice i ispod njega je smeštena opruga, tako da neće on od vibracija se sam odvrtati. Što se tiče podešavanja ugla sečenja na ovoj testeri, on se vrši na ovom ovde šrafu, znači on se popusti i onda testeru možete da okrenete, pod uglom kojim god hoćete, do ugla od 45 stepeni maksimalno ili da vratite to na 0 stepeni. Tako da to je u principu to. A ono što je Villager ovde uradio, to je da ovaj ovde šraf, vidite da može da se pomeri, zato što u ovoj donjoj poziciji da je on fiksiran, ne bi mogli da zategnete uopšte. Villager je napravio tu interesantno rešenje, vi ovo pomerite gde vam odgovara i tu ga fiksirate i nema nikakvih problema. Što se tiče pozicije ključa za zamenu lista testere, on je smešten ovde, znači ispod motora, u principu ok pozicija. Ono što bi moglo da bude bolje je da je malo
čvršće ovo uležištenje da slučajno ne dođe do gubitka ovog ključa za zamenu, ali valjda neće. Što se tiče motora, rekli smo, on je pozamašan onako i ovdje se nalaze veliki ventilacioni otvori, tako da ne bi trebalo zaista da bude nikakvih problema sa hlađenjem. Ima ih sa ove strane, tu, ovdje, gore. Znači, motor bi trebalo stvarno da bude onako dobro hlađen. Što se tiče same ručke, ona je udobna, lepo je profilisana, ok je sve to uklopljeno, znači sasvim korektno i može se sa obe strane uraditi deblokada mašine. Znači, sa bilo koje strane je potrebno da pritisnete ovaj taster za odblokiranje mašine i to je sasvim korektno. I ova prednja ručka što je gumirana, znači imat ćete dobar hvat sa te strane, pohvala. E sad, jedna stvar koja je ovdje meni interesantna, što ja vidim ovdje na skali ovoj za dubinu sečenja, rekao sam vam da je 51 mm dubina maksimalna reza, ja ovdje vidim na skali 10, 20, 30, 40, 50, 60, 60 i nešto milimetara je ovdje dole na kraju. Tako da vidjet ćemo, morat ćemo da izmerimo da vidimo koja je tačno dubina reza. Što se tiče pozicije tastera za blokadu osovine, za zamenu lista testere, on je postavljen ovdje. Znači, ok, nije loša pozicija, dobra je i veličina, sve je ok što se toga tiče. Što se tiče dubine, ja koliko vidim ljudi, to ovdje iznosi 60 mm, ne iznosi 50. Znači, evo sada ću samo da oslobodim ovo da mi bude zgodnije, da vam pokažem. Evo. Znači, ovdje ide zub, to je 60 mm. Verovatno je neka štamparska greška u pitanju. Jer, evo i ovdje na sajtu, baš sada gledam, znači, 0, to je 51 mm, jel tako? A mi smo utvrdili da je to zapravo 60 mm. Svakako, kamo sreće da se uvek pogreši na ovu stranu da bude veća dubina sečenja maksimalna nego što je to na papiru. Odlično, idemo dalje. List testere koji dolazi uz mašinu, rekli smo je 185 mm, debljina lista 2,2 i rupa 16 mm. Ovaj list što dolazi uz mašinu ima 24 zuba, tako da to su vam listovi koji su namenjeni za malo, ajde da kažemo, grublje sečenje. Ukoliko bude trebalo da sečete neke fine materijale kao što je iverica, morat će list testere da se zameni, da se stavi neki sa više zuba i namenski za to. Tako da, ali ovaj je nešto uopšteno što se koristi za građevinske poslove. Tako da je to sasvim ok. Uz ovu mašinu ja ću koristiti Villager Fuse baterije od 4 amper sata i preporučujem da se uz ovakve mašine koriste ove baterije koje su malo veće kapaciteta zbog same snage motora i da bi moglo to da odradi posao kako treba. Ovdje na prednjoj strani smeštena je mala LED dioda koja je slabašna, ali eto, postoji. Hajde da vidimo kako se mašina čuje. Mašina posjeduje soft start. Što se tiče zvuka brushless motora, ok je. Sam prenos ne deluje mi da je suv, znači deluje mi to za sad sve sasvim ok i na mestu. Hajde da izmerimo i maksimalni broj obrtaja koji po specifikaciji treba bude 3650. Mašina nema kočnicu, a broj obrtaja izmeren je 3800 obrtaja u minuti, što je više nego po specifikaciji. Da vidimo kakva je situacija što se tiče nivoa buke. To je negde oko 87-8 decibela. Svakako kada se radi sa cirkularom, ako je neki duži posao, obavezno zaštita za sluh. Također od zaštitne opreme, obavezno zaštitne neke naočare. Ukoliko se dugo radi u zatvorenom prostoru, zaštita za disajne puteve. Prvo mislite na sebe, a onda na sve ostalo. Idemo dalje. Hajde da proverimo kakvi su uglovi. Znači, kad stavim maksimum koji može biti,
On iznosi 91,7 stepeni. Sad ćemo ga otklonimo na drugu stranu da vidimo maksimum koji je još. Samo moram blokirati ovo. A na drugu stranu nam je maksimum 46 stepeni. Što znači ok je, možemo po jedan stepen otprilike i na jednu i na drugu stranu, znači možemo jedan stepen ispod nule ići i jedan stepen preko 45 stepeni, što je ok. Primetio sam neke oscilacije u radu lista testere i evo stavio sam komparator ovdje da vidimo kolika su ta odstupanja zaista. Ovdje, boga mi, ima prilično odstupanja. Skoro do 1 milimetra idemo. Tako da, po meni, jako mnogo za ovaj list cirkulara. Sad ćemo da probamo fosnu peticu da isečemo po dužini. Imamo ovdje i čvorove. Sad vidjet ćemo kako će prođe kroz sve to. Evo, uspeo sam da je zaustavim. Ovo je borovina 5 cm. Sada ćemo je pokrenemo opet da nastavimo. Borovina je puna smole, kao što se može i vidjeti ovdje, i ona lepi kao blesava. Ali ljudi, što miriše borovina, pa nema ništa lepše, ja mislim. Ono malo pre je bio podužni rez u borovini, sada ćemo u ovoj čamovini da uradimo poprečni rez, znači fosna, ovo je nekih 20 cm, da vidimo kako tu radi. Mogu vam reći, jako lepo se ponaša mašina u ovome. Probat ću sad i da je zaustavim u ovom poprečnom rezu da vidim kako ide. Evo, jedva sam uspeo ovdje negdje je zaustavim. Ali iskren da vam budem, to nije neka brzina kojom bi ja realno ovaj cirkular uopšte gurao, koristio i sa njim radio na taj način. Znači, u normalnoj upotrebi nema problema. A to je ovo. Jednu stvar ovdje primećujem i to je jedna zamerka sa moje strane. Izvod za piljevinu, ovdje možete vidjeti, on se stalno zapušava. Znači, krene kroz njega da izlazi piljevina i onda se zapuši. Evo vidite kako to izgleda, jer tu je unutra smešten ovaj šraf koji drži ove dve strane, levu i desnu, i jednostavno tu se zapuši ukoliko nema usisivača, a onda piljevina više ne može tu da izlazi. Hajde da vidimo možemo li ovu gredu da presečemo ovim cirkularom.
Znači, bez ikakvih problema se to može odraditi. I idemo još jednom. Sad ćemo probamo i neki rez u iverici. Sad ovo nije namenski list testere za ivericu. Jednostavno ne smatram da je ova optimalna kombinacija za sečenje iverala, ali dobro, Bože moj, ajde da probamo. Jer neki put može da zatreba pa da vidimo šta možemo da očekujemo. U principu korektno. Ajmo još jedan rez. Sada ćemo da probamo i rez po 45 stepeni u iverici, da vidimo može li to. I dragi moji, drage moje, hajde da napravimo zaključak o ovom Villagerovom ručnom cirkularu VLP 1820. Za koga je ovaj cirkular, za koga nije, šta su prednosti, šta su mane, sad ću vam to upravo reći. Pre toga, ako se niste prijavili na kanal, prijavite se, kliknite ovde subscribe. Ako vam se dopao video, udarite like u znak podrške meni, pridružite se Facebook grupi Zona Alata i na Instagramu zapratite Zonu Alata, također Instagram stranicu zvaničnu moju. Za koga je ovaj alat? Ovaj alat je namenjen hobistima, namenjen je u svim područjima primjene gde nije potrebna izuzetna preciznost. Znači, može se koristiti u građevini, za to je najpodobniji i najpogodniji. Jednostavno, nema on neku veliku preciznost, ali ima dobru autonomiju što se tiče potrošnje baterije, ima dobru snagu brushless motora, znači nema nikakvog održavanja. Vaše je da imate list cirkulara koji je sposoban da reže i da imate punu bateriju. Ostalo nemate ništa u principu oko održavanja. Za koga nije? Nije za ljude koji očekuju neku veliku preciznost, nije za neke precizne stolarske radove. Znači jeste za grublje neke radove, ali za neke izuzetno precizne radove ovaj alat nije. Tako da odmah imate u vidu da znate da li je ovo nešto što treba da gledate ili ne. Meni se dopada ergonomija ovde, dopada mi se snaga motora, dopada mi se autonomija baterije. Znači evo ovo što smo seckali sada u testu, nismo još uvek ni jednu crticu na bateriji skinuli, tako da dobro je vreme trajanja što se tiče same baterije. Ono što se meni baš nešto ekstra ne sviđa, to je što je ovaj ovde plastični dekl i ovaj ovde deo što sam vam pokazao, znači kako je odrađen, što se zaustavlja piljevina u njemu, trebalo bi piljevina da može da izlazi dalje, jel tako? Mada tu se kači usisivač, pa ajde, on će to u većini slučajeva izvući, ali znači to može da pravi i da predstavlja neki problem u nekom realnom radu. Ostalo sve manje više korektno, da se to uštelovati. Kažem vam, hobije mašina, nema mogućnost štelovanja paralelnosti ploče, nema tako neka fina podešavanja, ali da može da završi tovar nekog posla, pa to je sigurno da može. Ergonomija je ok, nije mašina mnogo kabasta, lepo je ona skockana, složena, sve to, ajde da kažem ok, ne mogu stvarno da stavim nikakvu zamerku, ali za neke precizne radove nije. Također, još jedna napomena, kada su mašine ovakve koje su mahom izrađene od plastike, jel tako? Vodite računa, pravite malo pauze prilikom rada.
Nemojte ih pregrevati, zato što ležajevi su smešteni verovatno unutra u plastiku. Kada se pregreje mašina, ležajevi dobiju lufta automatski, jel tako, može da dođe do problema nekih u radu. Znači, odradi se posao, vidite da se mašina zagrejala, napravite pauzu, odmorite mašinu, pa onda nastavite dalje sa radom. Eto, to bi vam bilo to. Ja ću vam ostaviti linkove ukoliko vam je ova mašina interesantna i ukoliko vam treba ovako neki alat. Ostavit ću vam linkove dole u opisu videa, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu i u nekoj sljedećoj epizodi. Veliki pozdrav od vašeg Gagija. Ćao!